Retki su likovi sa kojima si odmah na ti. Nekad desi se da ne znaš uopšte odakle da kreneš. Kako bi dosegla suštinu dramske umetnosti u glumi je spremna na sve. Usmerenje jedno koje ide u stvari iznutra, ali se prenosi ka vama. Pozorište je za nju mesto gde se čuje živa reč, gde je komunikacija iskrena, gde čovek nije sam. Kad uđem na scenu da pokupim tu energiju koja god daje i da onda krenem. Metamorfoze. Nataša Ninković, subota u 22:50 na Drugom.